Sada je vreme da pođemo. Ja u smrt, a vi u život. Ko od nas ide ka boljem, to niko ne zna. Osim Boga. Osuđujete me jer ne želim da vas molim. Ja ne želim da plačem pred vama i govorim ono što biste vi voleli da čujete. Ali kažem vam, nije teško izbeći smrt. Mnogo je teže izbeći sramotu. Ona trči brže od smrti. Vi mislite da ćete mojim ubistvom kazniti nekoga ko vam prebacuje što ne živite ispravno. Grešite. Nećete se tako osloboditi. Postoji samo jedan najlepši i najlakši put da se ućutkaju kritičari. Ne da sečete tuđe jezike, nego da sami postanete bolji ljudi. Budite hrabri prema smrti i zapamtite jednu istinu. Dobrom čoveku ne može se dogoditi nikakvo zlo. Ni u životu, ni posle smrti.